Dakle, drugari, jede mi se nešto čokoladno? Aha. O, da. Hajde da počnemo. Prvo treba otopiti čokoladu u rerni. To nije teško. Samo treba malo sačekati. Gotovo. Sada uzimam kalupe u obliku medvedića i sad ću ih napuniti mojom vrućom čokoladom. Napravit ću slatke čokoladne medvediće. To će biti predobro. Napunila sam prvi kalup. Ostalo uraditi isto sa drugim. Da, tako je. Sada treba malo razmazati čokoladu. Da, super. Čokolada se već stegnula. Uzimam jedan deo mog medvedića, a zatim sipam unutra ukusne bombone M&M's. Sada zatvaram i moj nevjerovatan medved je gotov. Pogledajte, zar to nije super? O, jeste! Jao, bako, šta je to? O, to je moja papričica. A sad ću je iseći i umočiti u čokoladu. Eto. Svaka mi čast. Sada stavljam čokoladne papričice na dasku. I gledajte šta još imam. Napunit ću paprike različitim slatkišima. Sipat ću cornflakes, marshmallow i žele bombone. A zatim zatvaram sve. Super! Jennifer, a šta ti radiš? Jao, tačno. Sad ću napraviti nešto zanimljivo. Stavit ću pauzu. O, riba! Tačno. Stavit ću tablet u kesu. Tako je. Odlično. A zatvaram čokoladicu. A sada treba uzeti fen i uključiti ga. Jel shvatate šta želim da uradim? Da. Istopila sam čokoladu, a sad ću je sipati u obliku ribe. Super! A zatim ću dodati slatke šarene konfete. Eto, dižem ribu. Jao, to je suvišno, moram prosuti. Dakle, hajde da plivamo. Uspjela sam. To je to. Probat ću prvo ovu ribu. Izgleda zanimljivo. Hajde, plivaj kod mene usta. Pa, ništa posebno. Samo obična čokolada sa konfetama. O, a šta je ovo? Liči na papriku. Dobro, sad ću probati. Jao, fuj, pa to uopšte nije ukusno. Paprika se ne slaže sa čokoladom. Ok, idemo dalje. Joj, kakav slatki medvedić. Pitam se, kakvog je ukusa? Wow, koliko ima punjenja. Neverovatno. Dakle, sklonit ću sve suvišno. Aha. A sad ću razbiti medvedića. Eto. Sada mogu lijepo da jedem. To je pobjeda, čestitam. Jao, tako sam srećna, ja sam najbolja. Ok, a sad mi se jede pizza. Važi, sad ću napraviti. Pogledajte šta imam ovdje. A moje fenomenalno testo je već spremno. Evo ga. Treba ga malo umesiti. O, da, svaka mi čast. Pogledajte. A sada treba razvaljati testo. Uradit ću to uz pomoć oklagije. Sklanjam višak i zatvaram moj kalup. Odlično. O, ovaj sir će mi trebati. Daj mi to. Hvala ti, draga. Šta radite? Zahvalna sam ti. Kakav sjajan sir. Sipat ću ga na moje testo. Tako je. A sad mi treba još jedan sloj testa. I zatim ću premazati sve paradajz pastom. Tako je.
dodat ću malo španača. I treba mi još nešto. Nemojte ni misliti. Izgleda da odlazi. Sada mogu kuvati na miru. Dakle, pokrivam testom svoj kalup. A sada pravim rupu u sredini. Da. Sada uzimam sirni sos i sipam ga u sredinu. Da, super. Zatim uzimam sir i sečem ga. Da, ja sam pravi majstor. Stavljam komadiće okolo, a zatim zatvaram kreve. Tako je. Ostalo je premazati sve paradajz pastom i dodati majonez. Evo ga. To će biti super kombinacija, verujte mi. To još nije sve. Dodat ću šunku, zatim papriku i masline. Da, svaka mi čast. Mogu staviti picu u reznu. Da, konačno. O, to je jako interesantno, ali moje jelo će biti još bolje. Prvo ću sipati čokoladu, a zatim razmazati sve. Eto. Ova čokolada je umjesto paradajz sosa. A zatim ću dodati još jedan sos. On je također mnogo ukusan. Umjesto šunke ću staviti oreo. U sredini će biti čokoladne jaje. A preko ću sipati najukusnije Skittles bombone. To je super, zar ne? Šta kažeš? Eto šta je super, pogledaj. O, devojke, vratila sam se. Gledajte, evo moje pice. Ona je nevjerovatna. A mi smo završili prijatno. Wow, kakva velika pizza, super. Ali probat ću prvo ovu. Ona je slatka, stvarno. Sad ću je probati. O, da, ja obožavam čokoladu i slatkiše. Sviđa mi se. Idemo dalje. Sad ću probati ovu picu. Izgleda zanimljivo. Umačem je u sos. I jedem. O, sviđa mi se ukus. Da. Idemo dalje. Ova pizza izgleda baš neobično. Pogledajte kako se sir razvlači. O, da. Baš mi se dopalo. Ovo je 100% pobednik. Čestitam. O, da. Ja sam pobedila, super. A sad mi se pije ukusan koktel. Važi. To nije teško za mene. Odmah ću početi. Dakle, prvo treba probati ovu bombonu. Baš ukusno. Prvo ću ukrasiti čašu. Aha, tako je. A zatim će mi trebati led. Super! Odlično. A zatim dodajem moju omiljenu plavu fantu. Aha, i preko sipam šlag. Ja obožavam šlag. Nadam se da i moje sestre isto. Preko stavljam bombonu i slamčicu. Gotovo! O, bravo, bravo, sada ja. O, kakav miris. Ove jagode su pravo sa moje bašte. Sipat ću ih u blender i dodati banane. To je divna kombinacija. Zatim sipam med. I dodajem mlijeko. Zatvaram i dobro mešam. Gotovo, mislim da je dovoljno. Ostalo je sipati koktel u čašu. O, kakva lepa boja je ispala, sviđa mi se. Ubacujem slamčicu i to je to. Baka je završila. Ma, nemate vi pojma. Sad ću vam pokazati kako se sprema najbolji koktel. Dakle, preko leda ću sipati sirup. Zatim dodajem spraj i još jedan slatki sirup.
Da, boja je prelepa. Ukrašavam sve voćem i moj koktel je također spreman. Prijatno. O, završili smo. Wow, koliko lepih koktela. Hoću da probam ovaj. Pa, u principu, nije loše. Osvežava. A kakav je ovaj koktel? Wow, to je mlečni koktel sa jagodama. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Ovaj koktel je najlepši. To su moje omiljene žele bombone. Sviđa mi se. A kakav je koktel? Wow, i on je predobar. Čestitam, to je pobjeda. Da, znala sam da sam najbolja. Dakle, tačno, hoću torticu. Okej. Imam jednu ideju. Prvo moram da poprskam Coca-Colu po našoj kori. Da, tako je. To je baš ono što mi treba. Sad ću premazati koru džemom. Evo ga. Sama sam ga pravila. Odlično. Razmazat ću. I zatim premazati još jedan sloj. Ukus će biti nevjerovatan. O, Quentin, šta radiš? Ups, o ne! O ne, moja kosa! Užas. Izvinjavam se, ali vaša kosa je nestala. Ali to je smiješno. Znate što? Imam ideju. Treba će mi moja moć. O da, ja sam ja. Sad ću da sipam malo čokolade. I pažljivo ću zavrteti dio flaše. A sad ću raditi sve isto sa drugom polovinom. O da. Malo ću da zaledim i gotovo. Sad imam čokoladnu flašu. Dodat ću unutra nešto ukusno. Stavit ću sve svoje omiljene čokoladice. Ostalo još malo. Mada ovo ću pojesti sam. Zatvaram flašu i sve spremno. Cool. Oko. Sad ću im pokazati kako se pravi ukusna torta. U tome sam ja profesionalac. Da. A sad je vreme da ukrasim tortu slatkišima. Ovako. Sa strane ću zalepiti gumene bombone. Wow, gledajte. Imam jednu ideju. Dodat ću gumene bombone u Coca-Colu. A zatim ću staviti flašu u našu tortu. Gledajte, što? Polako, ti si super. Još malo jagoda i gotovo. Prijatno. Wow, koliko slatkiša. Je li ovo čokoladna flaša? Jeste. Jedva čekam da probam. Sad ću da je presečem. Aha, tako je. A šta je unutra? Wow, koliko slatkiša. Treba brzo da probam. O, da, ovo je jako ukusno. A sad ću probati flašu. Čokolada je prelepa. Topi se ustima. Da, svidelo mi se. Idemo dalje. Sad ću probati ovu torticu. Kako lepo i primamljivo izgleda. Odmah ću da probam. Ovo je jako ukusno. Da, prelepo. Šta je ovdje kod nas? Kakva sočna torta. A kakav je ukus? Predobro. Da, to je pobjeda. Čestitam. To, ja sam najbolji. Gledajte
Gotovo! Hoću sladoled! Biće urađeno. Sad ću da izaberem recept. Ovaj. Sad ću napraviti najukusniji sladoled. Pobeda će opet biti moje, ne sumnjajte. Sipat ću sadržaj, tako je. A zatim ubacujem štapić i mešam. Sada sipam sve u drugi kalup. Da, ubacujem štapić. A sada sve to treba staviti u led. Da, sad čekat ću malo i može da se vadi. O, da. Ispalo super. Dodat ću malo slatkiša i gotovo. Ispalo je super. Ma dajte. Kod mene će biti bolje. O, tačno. Gdje je tamo moja knjiga? Evo je. To je baš ono što mi treba. O, gledajte. Ovaj kostim je baš zgodan. Dakle, sad ću da napravim sladoled. Promešat ću sve sastojke. Mentos. I kola. Šta se dešava? Cool. A sad ću dodati ukusan sirup. Da. I kašika. Ej, jeste li dobro? A šta se dešava? O, Kako vam se čini? to je super. A ja, izgleda da uopšte nisam spremna. Dobro, sad ću sve da sredim. Napunit ću naše kalupe. Tako je. Odlično. Zaledit ću to sve. A sada prebacujem u posudu. Preko stavljam voće i gotovo. Wow! Hoću da probam ovo jelo. Šta je ovdje kod nas? Probat ću. Pa, u principu nije loše. Gledajte kako zanimljivo. Hoću da probam. Cool. To baš osvežava. Imam ledeni dah. Opa! A to je već mnogo zanimljivo. Prvo ću da poližem ovaj sladoled. To je zabavno. Gledajte, bombone mi pucaju na jeziku. A štako? Ne! Njam, njam, njam. Ups. Šta sam to uradio? Izgleda da neću dobiti pobedu. Šteta. Šta je ovo bilo? Dakle, evo pobednika. Ja? To! Uradio sam to! Ja sam najbolji! Okej. A sada želim koktel. Jel može? Okej. Pažnja! Sad će biti ukusan lubenični koktel. Dakle, prvo treba napraviti sok. Uradit ću to direktno u lubenici. A sad će mi trebati Coca-Cola. Obožavam ovo piće. Da, ubacujem slavinu i to je to. Hoćete da probate? Neka hvala. Ja imam svoju verziju. Napravit ću koktel od nekoliko boja. O, prelepo. Ispalo divno, jel da? Šta radite? Pa dobro. Sad ću da im pokažem kako se sprema najbolji koktel. Verujte mi, ova runda će sigurno biti moja. O, da. Ja sam najbolji. I još par dodira i to je to.
Hajde. I zatvaram. Ostalo sve promiješati. O ne, izgleda da moramo da bežimo. Šta? Gde ćemo mi? Pa dobro. O ne! Čuvaj se! Šta je ovo bilo? Ej, vreme! Šta da radim? Morat ću da cedim. Da. I slamčica. Izgleda da je gotovo. Prijatno! Dobro, da vidimo šta je ovo? Ovo neću ni da probam. Ovo izgleda zanimljivo. Sipaću u čašu i probati. Da, ovo je ukusno. Ostalo je posljednje piće. Izgleda super. I ukus je ekstra. Ljudi, ovo je pobjeda. Čestitam. O, tako sam srećna, a baš ti hvala. Hoću čokoladu. Možete početi da spremate vaše varijante jela. Dobra ideja. Ja ću da počnem. Dakle, treba mi čokolada. Slomit ću je na kocke i staviti da se topi. Kada čokolada postane tečna, sklanjem je sa ringle i sipam u kalup. Ja imam kalup u obliku labubu. Četkicom ću razmazati čokoladu po zidovima. Kada se sve stegne, može da se vadi. Dalje sipam u kalup šarene konfete. A u drugi čokoladni kalup ću sipati med. Spajem to sve i eto, dobila sam ceo poslužavnik sa čokoladnim igračkama labubu. Da, nije loše, ali moje jelo će biti bolje. Čokolada je neverovatno ukusna, a rasporedit ću je po kalupu. Tako je. A sada vadim. Eto, dobila sam oblik medveda. Sipat ću u kalup čokoladne bombone. Tako je. A posle pokrivam čokoladom. Odlično je ispalo. Šefe, kako vam se sviđa? Onako. A šta je smislila Melisa? Jesi li već počela da spremaš? Još ne, ali već znam šta ću da uradim. Ja imam fudbalsku loptu. Sad ću je preliti nutelom. Kakva lepota! Kašikom ću razmazati čokoladu po celoj lopti. A sad ću koristiti sprej za hlađenje. Gotovo! Samo pogledajte, ovo je prava čokoladna lopta za fudbal. Tracy, probaj! Wow! Ovdje ima toliko čokolade različitih oblika. Hajde da počnemo sa labubom. Unutra ima nešto. Da vidimo. Šarene konfete. Super. Da probam. Da, to je prelepo. Wow, a sa čim je ove labubu? Šta? Unutra je med. Obožavam med. Da probam. Jao, to je sjajna kombinacija meda i čokolade. Ekstra. A sada, hajde da vidimo šta je ovdje. Ovo je čokoladni meda. Sad ću ga slomiti. Unutra je gomila čokoladnih bombona. To ja obožavam. I čokolada je ukusna. Divno. Dakle, ostala je posljednja čokolada. Odmah ću je probati. Ej, šta se desilo? Čokolada je eksplodirala, to mi se ne sviđa. Labubu je pobedio. Ja znam šta voli naša mala Tracy. A Mila, budi pažljiva. Tracy već zna šta želi da jede. Da, već završavam crtež. Dakle, to je žele. Hoću ukusan žele. Počnite. Naravno. Hajde da počnemo sa pomoranđom. A zavrtet ću je na prstu. A sada prislanjam nož. Gotovo.
Presekla sam pomoranđu na 2 polovine. Sklonite se. A vadim pulpu iz 1 polovine, a drugu polovinu cedim i pretvaram sok od pomoranđe u žele. Prebacujem smesu u koru od pomoranđe. Dobila sam savršen žele. Šefe, šta je kod vas u koferu, jeli? Ovdje je nešto jako zanimljivo. Različiti želeji. Sad ću ih pripremiti. Sipat ću svaki žele u činiju sa vodom. Zatim pažljivo mešam. Sada uzimam pipetu i malo želeja. Sipat ću u kalup. Da, tako je. U svaki kvadratni kalup sipam žele. Čekam da se sve stegne. A sada to mogu izvaditi. O, odlično. Svaka mi čast. Ostalo je lepo servirati ove kocke. Ispalo je predivno. Svaki žele ima svoj ukus. Ovo podsjeća na pravu Rubikovu kocku, zar ne? Da. Šta mislite, bako? Zanimljivo. Ali moj žele će biti prirodan, a zato je najbolji. Poređat ću kriške na tanjiru. Uspelo je. Melisa vidi. A šta je kod tebe, draga? Žele medvedići, jeli? Da? Oni su tako ukusni. Poređat ću ih. Tako je. Spojit ću medvediće međusobno i dobit ću žele tortu. Ovo je velika žele torta u obliku mede. Sjajno ispalo, jel da? Sad ću dodati ukrase. Žele crve. Eto, kod mene je sve spremno. Hajde da pokažemo naša jela Tracy. A prijatno. Wow, sve je tako primamljivo. Ne znam odakle da počnem. Hajde da probam ove kocke. Ovo je baš ukusno. A šta je ovdje? Wow, kriške pomoranđe, ali sa želeom. To je jako sočno i ukusno. Baš mi se sviđa. Šta? A ovo je cijela žele torta? Neverovatno. Ovo je baš super ideja. Da, ja obožavam žele medvediće. Odlučila sam. Pobedila je sestra. Čestitam. To, žele medvedići su najbolji. Super. Sada napravite za mene keks. Jel može? Ups, ali ja nikada nisam spremala keks. Bako, probudi se. A vidi šta Tracy traži od nas. Šta? Ja sam najbolja u tome. Čak mi je i testo već tu. I ja imam čime da iznenadim Tracy. Napravila sam raznobojno testo. Uzet ću crveno i razvući ga. Da, treba tako uraditi sa svakim. Razvlačim testo u tanak sloj. Sada iz svakog komada treba iseći krug. Gotovo. Stavljam obojene krugove na ple i dodajem čokoladne kapljice. Uspela sam. Ostalo je da stavim sve da se peče u rernu. Pa šta? A moj keks će biti bolji. Dakle, uzet ću kolutove ananasa, staviti na keks, a preko kašiku džema, a zatim stavljam sve u rernu. Čekam par minuta. Hajde da navijemo alarm da ne bih propustila, a mogu malo da odspavam. Otvaraj se, Bako, pomozi mi. Ona spava. Dobro, morat ću sama da otvorim pakovanje. Hajde. Uspelo je. Sjajno. Otvaram jedan keks. Iz drugih vadim fil. Tako je, hoću da napravim jedan Oreo keks, ali sa ogromnom količinom fila. Uspela sam. Bako, pogledaj. Ona spava. I kod šefa je keks gotov. Da, moj keks se već ispekao. Jako je mirisan. Dakle, dodat ću krem i staviti keks odozgo.
Dakle, dobila sam keks sendviče sa kremom. Jao, a šta se to čuje? To je bakin alarm. A šta? Ne spavam? O, moj keks je već gotov. Hajde da ga brzo izvadimo. Kakva lepota. Miris je divan. Dakle, prebacujem sve na tanjir i to je to. Tracy, Mila, probaj. Vi ste tako sjajni. Napravili ste sve ovo za mene. Hvala vam. Probat ću prvo ovaj Oreo keks. A ovoliko fila nikad nisam videla. To je preukusno. Ali malo. Šta je ovdje? Keks, sandvič? Neverovatno. Sad ću da probam. O, da, to je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. Hoću još. I još. O, da, to je prelepo. Oduševljena sam. Dakle, sad je došlo vreme da probam ovaj slatki keks. Jedva čekam. O, sa ananasom je. Divno. Ovaj voćni ukus je fantastičan. Baš mi se sviđa. Dakle, baka je pobedila. To je najbolji keks. Da, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala.